Ćao svima! Danas će Nicole, vampirka Tina i baka vući kartice, jesti, lizati ili ništa. Ko će šta dobiti? Hajde da vidimo, biće zabavno. Dobrodošli. Sad ću dići ovaj poklopac. Šta je to? Nešto čudno. Jao, izvini bako. Ne ljuti se, nisam namerno. Vreme da okrenemo kartice. Ja ližem, ali ne bih htjela da ližem to. Ja ću morati da probam to. Ja ne radim ništa, bebe. Jao, rano se raduješ. Morat ćete da počnete, bako. Pa dobro, moram samo da liznem. To izgleda čudno. Mala papričica u nekom želeu. Ukusno. Osjećam požar unutra. U pomoć. Jao, bako, sad ću ti pomoći. Imam ventilator. Izvoli. Daj joj, molim te. Ne, baki. Shvatila sam. Hvala. Kako prija. Odlično. Hvala ti, Nicole. Tina, ipak ćeš morati da probaš to. Hajde, možeš da počneš. Dobro, sad ću probati. O ne! Plašim se, šta će biti? O ne, nije mi dobro. Kakav užas. Nemam dovoljno vazduha. Moram hitno do WC-a. O da, kakvo olakšanje. Mnogo mi je bolje sad. Srećna sam. Ćao svima. Bako, tu smo. Izvinjavam se, čao. Hajde da vidimo šta je tamo. Šta? To je buba švaba? Zatvori to. Stani, Nicole. Uzmi karticu. Plašim se. O ne, morat ću da je ližem. A ja da zagrizem lako. A šta je kod mene? Ništa. Odlično. Ajde, Nicole, ne brini, moraš samo da je lizneš. Ali ne podnosim insekte. Posebno buba švabe. Plašim se čak i da je pipnem. Fuj, tako je gadna. Oh my god. Šta da radim? Dobro, sad ću brzo polizati i to je to. Fuj, kako odvratno. Više nikad te neću raditi. Zašto si je bacila? Trebala si je odmah prebiti papučom. Sad ću je srediti, tako je. Ne, ova papuča je premala. Uzet ću veću. Da, tako je. Eto ti. Pobedila sam ovu buba švabu. Izvoli, sad je možeš jesti. Jao, sad izgleda još gore nego što je bila. Dobro, sad ću pojesti. Kako je to uradila? Uzet ću svoju papuču. Da, to je bilo zabavno. A evo moje mace. Možeš da je pomaziš. Prestanite. Hajde da skinemo poklopac. Okej, hajde da vidimo šta je tamo. Wow, nešto veliko i ukusno. Ja ću da ližem, super. Ja grizem, dobro. A ja ništa, šteta. Probala bih to. Da vidimo šta je unutra. Treba otvoriti to. Zašto neće? Šta da radim? Možda će testera pomoći? O ne, uzet ću dinamit. Šta radiš, jesi normalna? Daj mi to, ja ću ti pomoći. Eto, otvara se sa druge strane. Pa dešava se, okej. Unutra je velika žvaka sa Skittles bombonama. Baš je ukusna. Hoću još jednom da liznem. Gledajte mi jezik. Jel vam se sviđa? Povratit ću. Stani, dosta je lizanja, daj mi to. Nicole, daj mi. O ne, odletele. Idem za njom. Stani, moram je stići. O ne. Imam osjećaj kao da sam otršala ceo svet. Dajte mi to. Ne trebaju mi te medalje. Hoću što pre da probam žvaku. O da, to je vredelo toga. Sviđa mi se. Balon je pukao i dobila sam puno bombona. To je cool. Zadovoljna sam. Ja ću probati. Super. Baka je zaspala. Mogu da je ujedem. Nicole, sad ću tebe ujesti. Dobro jutro.
Ne, možemo da otvorimo. O ne, to je beli luk. To je otrov za mene. Prestanite da me maltretirate, bako. To uopšte nije smešno. O ne, ja ću da ga jedem. A ja ću da ga ližem, to nije teško. A ja ne radim ništa, da. Pa hajde da dignemo poklopac. O, beli luk. Kako ti se sviđa, Tina? Baš me briga što loše miriše. Znam da je mnogo zdrav, tako da ću ga rado polizati. Odlično, Tina, izvoli. O, nekakav užas. Smislila sam nešto. Sad ću hipnotisati baku. Slušaj mene. Jedi beli luk, bako. Jedi ga. Nastavi da jedeš. Ne zaustavljaj se. Odlično. Nastavi. Stop, to nije fair. Šta radiš? Šta se desilo? Zašto jedem beli luk? O ne! Nije mi dobro. To je bilo previše za mene. Izvinjavam se, devojke. Baš je nezgodno ispalo. Šta to tako miriše, bako? Jesi to ti? Jao, da. Šta? Ne, to nisam ja. To miriše ispod poklopca. Hajde da vidimo. O ne! Kakav užas! Na mojoj kartice ništa. Dobro je. A ja ću da grizem. Nema šanse. A ja ću da ližem. O ne! Plašim se. Dobro, sad ću uzeti ovu odvratnu čarapu. Moram samo da liznem. Uj, to je užasno. Hvate, bako. Šta je to bilo? Fuj, to je užasna čarapa. Zašto je bacaš? Je li ti loše? Ne, sigurno je neću jesti. Uzet ću lavor sa vodom. Da, i sapun. Evo ga. Odlično. Sad ću oprati ovu jadnu čarapu. Tako je. A sad ću uzeti dasku. Treba dobro potrljati. Hoću da čarapa bude čista i mirisna. Skoro sam završila. Još malo. Da, odlično mi ide. Sad ću sve da iscedim i to je to. To mi više ne treba. Stalo mi je malo pene na glavi. Nema veze. A sada moram da ušijem sve rupice. Uzet ću iglicu i konac. Da, čarapa će biti kao nova. Eto, pogledajte. A miriše kao svežina. Sad je mogu pojesti. Iako je to malo čudno da jedem čarapu. Je li neko vidio moju čarapu? Zašto jedeš? Daj mi moju čarapu! Kako si smela da je uzmeš? Tako je. Odlično. Kakav smrad. Jedva čekam da skloni svoju nogu odavde. Jao, baš je nezgodno ispalo. Nadam se da se nisam isprljala. Šta će biti ovog puta? Bako, sklonite to. Šta to radite? Zašto me ne poštujete? Dobro, ja ću skinuti poklopac. Wow, to su žele nudle. To će biti jako ukusno, sigurna sam. O da, ja ću da probam to. A ja ću da ližem. Ja ne radim ništa, šteta. Dakle, uzet ću svoje kineske štapiće. Evo ih. Vreme je da probam. Jao, to je baš kiselo. Ne sviđa mi se to. Uzmite, bako. Hvala. Štapići. Ne znam da ih koristim, ne trebaju mi. Uzet ću bolje viljušku. Da. Meni se baš sviđaju ove nudle. Hej, Nikol, vidiš šta imam? To je živ crv. Jesi shvatila šta hoću? Hajde da zavitlavamo baku. Hej, bako, gledaj tamo. Stavit ću ga unutra. Odlično. Je li tamo nema ništa? Ma, beži bre. Nastavit ću da jedem svoje divne nudle. Tako su ukusne. Uskoro će pojesti pravog crva. Baš mi se sviđa ovo jelo. Spremna sam da pojedem sve do kraja. Da. Bilo je jako ukusno. Ali kako to? Tamo nije bilo crva. Znači da ga je pojela, a nije ni primetila. A što me tako gledate? Čekajte, imam čudan ukus. Šta? Crv? Odakle mi ustima pravi crv? Fuj! Moramo oprati jezik od njega.
To ste vi uradili. Bezobrazno, deco. Crv je baš sladak. Ostavit ću ga sebi. Neka brojalica odluči ko će da skine poklopac. Ja ću. Kaktus. Ali nije, Stivi, kao i čarapa. O, ne, neću da ga ližem. Ja ne radim ništa. Dobro je. O ne, neću da ga jedem. Hej, Nikol, smiri se. Uplašila si me. Dakle, vreme da liznem taj kaktus. Sad ću ga pipnuti jezikom. Polako. To je to. O ne, u mom jeziku su ostali glice. U pomoć. Moram da ih izvadim hitno. Molim vas. Kakav užas. Imam pincetu. Sad ću ti pomoći. Tako je. Još malo, ne brini. To je to. I zalepit ću ti jezik flasterom. Gotovo. Flaster na jeziku. Hvala. Mada to uopšte nije zgodno. Nikol, sad ti. Hajde. Ali jako se plašim. Čekajte, imam ideju. Uzet ću makaze i ošišati ovaj kaktus. Još malo. Eto, uspela sam. Poslednja iglica. Eto, sad je kaktus čelav. Ali dalje neću da ga jedem. Znam, stavit ću ga u lepu saksiju i obući mu lepu suknicu. Eto, sad to izgleda mnogo slatko. A mogu još da mu stavim 2 oka. I neću da zaboravim na lepu roze mašnicu. Sad je kaktus jako sladak. Žao mi je da ga jedem. Šta da radim? Dobro, probat ću ovde malo. Fuj, to uopšte nije ukusno. Gorko je, ali kaktus je mnogo lep. Pogledajte. Jao, baš je lep. Daj da ga vidim. Divno. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao.